Potičemo naravno i tokom popodneva u drugom delu emisije, a sada vas vodimo u svet filma, TV serija, ali nekako sve pokreće pisanje, pokreće književnost. Roman koji je poneo nagrade Zlatni hit Liber i Miloš Crnjanski bio je u najužem izboru za Ninovu nagradu svojevremeno posle, ako ja brzo računam, 15 godina, možda ima toliko, od svog prvog izdanja dobija svoju integralnu verziju, šta više, dobio je integralnu verziju, dorađenu, upotpunjenu nekim novim detaljima i ona se od pre 10 dana nalazi zvanično u prodaji. Šta su novine u vezi ovog romana? Reći ću vam o kom se romanu radi. I zašto je moralo da se desi posle deceniju i po nešto što se dodaje onom izvornom romanu Konstantinovo raskršće? Pitamo jednog od najčitanijih srpskih pisaca danas, Dejana Stojiljkovića. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Pa sve čestitke. I zašto posle 15 godina integralno izdanje? Pa, prosto ima dva razloga, zato što će ove godine da krene sa emitovanjem serije Konstantinovo raskršće. I to sam planirala da prelistamo. Da, a drugi razlog je što sam ja primetio da mi nikad nismo izdali Konstantinovo raskršće za ovih 15 godina na ćirilici. Bilo je jedno, do duše, pre 5 godina jubilarno izdanje, tvrdokoričeno i sve to, ali ovako, što se kaže za široke narodne mase, neko izdanje koje bi bilo na našem pismu, nismo imali i red je da se ispravi ta nepravda. I onda sam mi rekao, pa pošto već izdajemo, da vidimo što je meni ostalo, ono što kažu u sobi za montažu, šta je ostalo. Da, to neki znaju da kažu greota da se baci, ali u pisanju nema šta da se baci. Ima onih scena izbrisanih u filmovima, pa je zanimljivo ljudi to da vide. Ali ja nisam hteo tako, ja sam stvarno dopisao neke delove, jer planiram i već sad ćemo da izbacimo za noć knjige za mjesec i nešto dana jedan pseudo. Ja ga tako zovem i nastavak i prednastavak, on će se zvati Serafim. To je o glavnom liku, je li tako? Da, o glavnom liku, da, ali ima velike veze sa onim što se događa. To je iz univerzuma Konstantinovog raskršća i to je prva knjiga, druga knjiga će izaći za sajam. I onda je meni bilo jasno da ne bi bilo loše malo to proširati, jer nekako su mi čitavci govorili, ba dobro, Konstantinovog raskršća, gde je Konstantin? Ja imam poseban roman o njemu, Znamenje Anđela, koji će također dobiti integralnu verziju, ali onda sam ja odlučio da stvarno počne i završi sa Konstantinom. Prva scena je u tom integralnom izdanju se događa ovde u Nišu, u areni koju je imao Niš inače, gde se Konstantin bori kao gladijator, a posljednja scena se događa nakon što je on osvojio Rim i potpuno prihvatio hrišćanstvo kao svoju veru, državnu veru prvi put, gde je neka država bila hrišćanska. I naravno ima još nekih dodataka vezanih malo da se doda neke istorijske stvari da se razjasne i da se lik Nemanje Lukića, koji je među vremenu postao strašno popularan, naročito među ženskom publikom. Ne znam što. Da se taj lik pojača, jer će on biti lik koji će nositi serijal u nastavcima i lik koji nosi seriju. Tako da, eto, to ima jedno 50-60 strana više na ćirilici, je sa drugačijim dizajnom, radili smo novu korekturu, novu lekturu. I to je u stvari priprema za knjigu koja izlazi juna meseca i zove se Serafim, hronike Nemanje Lukića i koja je, što kažu Englezi, all over the place. Znači, ne događa se samo u Beogradu, Nišu, Srbiji, nego i u Londonu i na Islandu i u Pragu. Verujem da će biti vrlo zanimljivo. Nemanja je onako jedna kompleksna ličnost, da je tako kažemo, budući i možemo tako da je nazovemo, budući da će biti oživljena i na filmskom platnu. Tako je. Serija Konstantinovo raskršće, prva sezona je snimljena, uskoro kreće i snimanje druge sezone. I sad ono što je mene zbunilo, da ne zbunimo gledaoce, serija kod nas još nije emitovana,
ali se već pojavljaju naznake da će biti emitovana i na francuskom tržištu. Ne samo na francuskom tržištu. Medijavan je vlasnik, to je konglomerat više firmi i on je između ostalog suvlasnik i firme produkcije kuće Breda Pita. I on je jedan od producenata ove Netflixove serije koje ide Three Body Problem, problem tri tela, koja je trenutno jedna od najpopularnijih na Netflixu. Tako da neće to ići samo ovde, kao što ni serija, kao što ustanovni Senke na Balkanu su na Amazon Prime-u, trenutno druga sezona, a recimo serija Deca zla, isto u produkciji Firefly, je na HBO. Tako da ja iskreno se nadam da će to ići negde prvo nekim od streamera i da će moći da vidi ceo svet. I tako je rađena da vidi ceo svet. To je serija multijezička na više jezika, ne samo na srpskom. Tu je i latinski, i engleski, i nemački. Dosta nemačkog jer su likovi Nemci, ali je fokus na Nišu. Znači, uglavnom se događa u Nišu i ja očekujem, pošto on biće internacionalna distribucija, posle, naravno, kako obično idu serije u produkciji Telekoma i Firefly, ići ćemo, pretpostavljam, na Superstar kanal i onda, naravno, na RTS. Ali pre toga, verujem i iskreno se nadam da će ići na nekom od streamera. I koga smo tipovali za seriju Konstantinovo raskršće? U kom smislu? Od glumaca, to sam ispustila da kažem. Najavljeno je, tu su Milan Marić, Toni Mihajlovski, Janica Dobra, Boba Mićalović, ali tu su i neki glumci, pre svega iz ove nemačke ekipe, neki od njih su igrali u nekim ozbiljnim serijama kao što je Game of Thrones, kao što je Babylon Berlin i tako dalje. Da ne otkriva mnogo, mislim da će ljudi biti iznenađeni kad vide. Naravno, gledali smo da to bude, tu je Nikola Ristanovski i još neki. Znači, postava je internacionalna sa težištem na, da kažem tako, jugoslovenske glumce, jer imamo i Hrvati, i Makedonci, i Slovenci i tako dalje, osim naših, naravno, vrlo poznatih glumaca. Jer Đorđe Milosavljević nije mnogo menjao od onoga što je izvorno Konstantinovo raskršće? Pa prva sezona dosta prati roman, a druga sezona je potpuno nova priča. Tako da sad ja ne mogu zbog nekih ugovora koje sam potpisao da otkrijem sve, ali bit će prilično verno onome što jeste. Firefly je u Pančevu na jednom ogromnom prostoru, veliki filmski set, napravio i Niš iz Drugog svjetskog rata, ali i ovo podzemlje Niško iz vremena cara Konstantina. I verujem da će to biti vrlo fascinantno da se vidi. Ja sam bio tamo i stvarno kao da je neka vremenska kapsula, kao da ulaziš u 1944. godinu. To bi bilo zgodno kad se završi snimanje da se napravi jedna ekskurzija, da se i oni koji vole da pogledaju kako izgleda taj prostor gde se snimaju filmovi, da dožive Niš u sred Pančeva, stari Niš. To je zato što je vrlo zanimljivo. Ima tu zgrada koju ćete prepoznati, recimo Tina hotel i ono, još uvek sad ima drugu namenu. To je to. Ova zgrada, zgrade ove nekih centra su tu, replika njihova, ali dosta toga drugog, što je nažalost srušeno u bombardovanjima savezničkim, a posle i uništeno od strane raznoraznih niških vlasti. Ali to je sad jedna bizarna situacija da sad Pančevo ima više tih starih reprezentativnih niških zgrada nego što ih trenutno ima Niš. I kada se vidi ovaj urbicid koji se radi od 90-ih na ovamo, tek sad shvatamo šta smo mi u stvari uništili, šta smo izgubili, da gradovi kao što je, ne znam, York ili Brno ili neki gradovi u Francuskoj, Italiji, svejedno, to čuvaju. A mi smo to zbrisali i onda, ne znam, kažu gde je bila Kalčina kuća, gde je bila kuća Živka Jorganđije, gde je Ivka u stvari, gde je bila kafana Margar. E pa nema ništa, ima neki kutije od stakle i betona. I to je apsurdno, ali nažalost to je trenutno naša situacija. Niš, ja ne znam da će Pančevci znati to da čuvaju, barem kao uspomenu na jedno vreme kad se snimao neki film na njihovom prostoru. Nije to ovaj deo grada Pančeva, to je set. Pa nije, da, ali... Nije u tom smislu, jeste na teritoriji
opštine Pančevo, oni su to podržali, sve to i hvala im. Ali znate kako to ide sa setovima. Mi smo imali ovdje isto neki set otvrđavi za zonu Zamfirovu. Da, pa i to nije sačuvano. Da, znači nekako, mislim da generalno na jednom nivou državnom kultura sećanja u nas nije baš nešto mnogo zastupljena. A i inače? Mi volimo tako se setimo naših zaslužnih, kad nam to odgovara, kad ne, mislim, to je prošlo vreme. Valjda će se te navike malo menjati. Navike se menju s mentalitetom, a ja ne vidim kako može mentalitet da se promeni za kratko vreme. Ima i toga. Pa dobro, jednog dana da, možda ne u naše vreme, možda neke generacije, ko zna. Ja se nadam. Ugovorom koji predviđa da se ne priča previše o seriji, ne možemo mnogo da saznamo, ali možemo li bar da saznamo kad se planira emitovanje prve sezone serije? Definitivno na jesen. Na jesen. Tako neki oktobar, novembar. Definitivno na jesen, ali ja i ne znam tačno baš detalje kako će to ići, gde će ići prvo posto, tako dalje, ali bit će serija. Ja to volim da kažem, to su stvari meni rekli gore, prijatelji neki i glumci, producenti, da kad se ta serija bude emitovala i stvarno na tom nekom globalnom nivou sigurno u mnogo zemalja, bit će to jedna takva promocija niša, kakva paradoksalno niš i građana niša neće koštiti ni dinar. Ni dinar. Tako da, tako se sklopilo, niko to nije namerno išao na to, tako i spada. I to je jedna lepa stvar, ali šta će na osnovu toga ovde eventualno gradske vlasti ili turističke organizacije ili kogod izgraditi, na to mi ne može da utičemo. Znači, mi smo odradili svoj deo. Posle, na kraju krajeva, ja, Niko Santo Raskrišće, jedni moj roman u Nišu. I jedna moja niška priča. Imam ih ja dosta, mislim. Ja imam roman o... Ali odatle je počelo, manje više. Da, odatle je počelo. Imam roman o padu Niša, 1386. Olini Bedem se zove. Imam niške gradske priče, leva strana Druma. To će... Sasvim blizu smo toga da to bude serija. Isto. I još mnoge neke druge stvari. Radio sam predstavu Konstantin, taj roman, po njoj se dosta, dobar deo se događa u Naisusu, ali to je moj osjećaj kao lokal patriote, kao Nišlije i to. Svedok sam da nekako niti su nešto mnogo hteli ovdje da me prate u tome. Čak su mi zamerali, govorili su, ti misliš da si ti jedini koji piše. Ja mislim, nikom ne branim da piše, ali ja stvarno pišem onome što znam. A to je moj grad. I ne samo to, nego primećujem da u poslednje vreme malo smetam. Pa sam se nekako povukao iz... Pa dobro, znaš kako se kaže, nikad pop u svom selu. Pa dobro, znam ja to, to je malo već izlizana. Ali jeste izlizana, jeste zvuči kao floskula, ali je... To nije tačno. Uopšte nije tačno. Opet ima veze sa mentalitetom, kad smo ga malo prepomenuli. Nema toliko veze sa mentalitetom koliko ima veze sa ljudima koji nešto odlučuju. Ima i toga. I sad, recimo, konkretno u ovoj situaciji koju mi danas imamo, evo recimo da uzmem samo kulturne institucije, to su ljudi koji niti vole kulturu, niti vole Niš. I kako onda ja da s njima nađem zajednički jezik, oni su tu stavili ih partija, razočarani su jer nisu u vodovodu ili elektrodistribuciji i onda taj posao te javi ili ga direktno mrze. To su ljudi, ja znam, u Niškim kulturnim institucijama veliki deo ljudi koji radi tamo mrzi kulturu. Mnogi ne vole Niš, između ostalog jer nisu Nišlije, ili imaju neku drugu vrstu frustracije, ako su Nišlije. I onda je naravno da njima smeta ta neka priča, sad neko ko je rođen i Nišlija, pa još priča u tetičnu nišku priču, šta sad on tu, zašto? I onda vam pošalju neke poruke. Recimo, kao meni što su postali poruke kad meni su pozvali na otvaranje Medijane i na otvaranje sajma knjiga, meni je jasno šta to znači. Ajde, nemoj da nam smetaš kao mi ovde. Radimo neko se rekao, izvolite, mislim. Dođe mi da kažem ono što je rekao Bijela u Južnom vetru. Malo je ovo i moj grad. Ali mislim da sam ja to poručio svojim delom i da ja više nemam šta da objašnjam i da dokazujem. I da će ova serija i sve što se desi poslednje biti pečat na sve to, tačka na i. Nemam šta ja više nikom da dokazujem. Znači ja sam s tim završio. Izvolite, radite to što radite. Nemam, neću da vam smetam. Dokle smo došli, a kako smo počeli, u stvari je samo trebalo da napišemo jednu priču, kako smo je mi videli, odnosno kako si je ti video, prešla sam na ti, mi se nešto i znamo, da smo na ti.
Prosto kad se radi iz srca onako iskreno, bez da se ima vizija dokle to sve može da dosegne, evo dosegli smo do sveta i do neke televizijske serije, onda uspeh ne sme da izostane, jednostavno ne može da mimoiđe aktera. A to da li će neko prepoznati, ja mislim da će prepoznati, ali će biti kasno. Za njih će biti kasno. Dobro, prepoznaju ljudi. Prepoznaju čitavci, prepoznaju gledalci, prepoznaju obični ljudi. Tako da to nije problem. Međutim, onaj ko je plaćen da prepozna, a ne samo mene, nego i neke mnoge druge talentovane ovde ljude, znači nekog kog ja plaćam, jer ja sam privatni preduzetnik, a nikad nigde nisam radio ni u kakvoj državnoj instituciji, ja plaćam porez na moje knjige. Mi smo, eto, bio je Svetski dan knjige pre 20 dana. Niko nije pomenuo da smo mi jedna od retkih država u kojoj se plaća PDV na knjige. Svud su knjige oslobođene PDV-a, čak recimo u Južnoj Osetiji, na primjer. Takvim nekim nedovršenim poludržavama i sve to. Ali ovde, i sad zamislite koliki je to porez plaćen i koliko je država prihodovala od svega toga, i onda čovek koji iz tog budžeta prima platu, njega to ne zanima da radi. Ili njega to nervira da radi. Znači, neće on to. Znači, to je problem da ljudi obično prepoznaju. Ovi kojima plaćamo da to prepoznaju, oni ne samo da to ne prepoznaju, nego ih to nervira, pa gledaju da sabotiraju malo i sve to. Mislim, moglo je možda to da se snima i ovde negde. Da. Ali neko nije prepoznao. Činjenica da nije. To jesi u pravu potpuno. Imamo mi još mnogo tema, ali imamo malo vremena i još dosta gostiju. Ono što želim da podcrtam još i da, kada je Konstantinovo raskršće u pitanju, da jedva čekamo jesen da pogledamo tu prvu sezonu serije Konstantinovo raskršće, da želim ti da i ovo integralno izdanje romana bude prodavano kao i do sada, što je ono prvo. I koliko je tu izdanja do sad štampano? Uf, to je... Jesmo stigli dvocifrenu? Jesmo? Ne, to je davno dvocifreno. To je nekih između 40 i 50. Znači, svaka čast. Ali moramo da kažemo i sledeće, da je ovaj roman doživao i svoju strip adaptaciju, da prosto i za ljubitelje stripa svuda je Konstantinovo raskršće pustilo svoje korene i da ćemo kao Konstantinovi naslednici, da tako kažemo, u ovom Konstantinovom gradu valjda umeti u nekoj bliskoj budućnosti da prepoznamo ono što vredi i ono što zaista treba da podržimo. Dejane, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu. Hvala na pozivu. Želim ti uspeh. Hvala. E, a sad mi idemo na EPP, a nakon toga novi gosti, nove priče, nove teme. Opet ćemo se baviti pisanom reči. I nastavljamo tamo gde smo stali, baš kao što sam malo prikazala da ćemo i u nastavku popodneva pričati o pisanoj reči. Vodimo vas na jedan festival koji nudi mnogo toga. Postoji već 18 godina. Prvi je održan 2007. godine u Varni u Bugarskoj. Među osnivačima ovog festivala bili su pesnici iz Bugarske, Rusije, Ukrajine, Poljske, Srbije, Hrvatske, Makedonije, Slovenije, a nakon određenog vremena priključilo se dosta pesnika iz, ja se izvinjavam, iz 20-ak, možda čak i više zemalja. Ovaj festival ima svoje ogranke u blizu 20 zemalja Evrope, pa možemo reći i sveta. Ono što je njihova misija je da publikuju stvaralaštvo na jezicima slovenskih naroda, kako bi ta dela doprla do šire, drugačije, višejezične publike. Da biste znali o čemu pričam, ja ću reći samo još dve rečenice. Prošle godine festival je trajao od marta do oktobra, u okviru čega je realizovano nekoliko pesničkih susreta sa različitom čitalačkom publikom, što je rezultiralo i štampanjem određenih publikacija
Do sada su publikovali nekoliko dvojezičnih antologija, najprve u saradnji sa Ministarstvom kulture Republike Hrvatske, gde je za, ako se ne varam, dve zbirke učestvovalo po 50 otprilike pesnika i iz Bugarske i iz Hrvatske. To isto su radili i sa pesnicima iz Banja Luke. E sad mi pitamo šta im je plan za Niš. A to pitamo Elku Njagolovu, pesnikinju iz Bugarske. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I profesora Stojana Bogdanovića, dobar dan, dobrodošli, jeste dobro? Pratim vaš rad, da vam kažem. Ali nikako da odnađemo vremena da malo duže popričamo u ovom studiju. Moramo o tome da se dogovoriti. Pa evo da kažemo, ovaj festival, ne znam da li sam kazala, možda sam i ispustila, zove se Slovenski zagrljaj. I nekako mu je to pravi naziv, budući da okuplja ljude koji zaista šire ljubav na svaki način, naročito pesmama. Vi tako lepo ste rekli sve i tako puno ste rekli. To je najvažnije što moramo ispričati u ovom trenutku. Naša akademija, Slovenska akademija književnosti i umetnosti, razume svoje misije tako. Naš svijet je bolestan i mi možemo lečiti ovaj svijet ljubavlju. Znači, Dostojevski kaže šta lepota spasti ovaj svijet. Ja ne znam da li bi mogla jedna lepota samo. Vidimo šta, kako nije baš tako. Ali mislimo da ako čovek voli čoveka, ako brat voli brata, sestre, ako narod voli naroda, bi imalo jedna takva mogućnost da bude ovaj svet i dalje. Da bude malo bolji, da bude malo bolje, da bude dobro, da bude bolje. I to je Božji scenarij, to nije naš scenarij. Naš scenarij je samo naziv akademije i sve što radimo u akademiji, to jest to je Slovenski zagrljaj. Kako se, ja mislim da vama se sviđa ovaj naziv Slovenski zagrljaj. Jeste. Zašto? Nekako mi najviše govori. Najviše mi govori o onome što vi radite u stvari. To kaže sve. To kaže sve. A što je to? Vidite kako u raznim slovenskim jezicima to nije baš slično, ali na bugarski jezik to je slavijanska pregrtka. Знаете, что я преградка на русском пригрудить, взять к себе. Пригрлити, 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 пригрлити. То есть за что это? Пригрдити. А может пригрдить? До груди. Да, до груди. Да. А за что это? До сердца, да усечешь, да чуешь сердце, како там бие, како там куца сердце человека, кой иде zajedno sa tobom ili ide kod tebe. E to je, a kad čuješ i razumeš. I tako, to je, kako da kažem, najviša poezija. To Bog je tako rekao. Bog, šta je to? Bog je ljubav. Apsolutno. Bog je rekao da volimo drug druga. E, mi smo malo izabrali neke pogrešne pravce. E pa, profesore, vi ste jednom prilikom rekli da je matematika poezija. Da, i sada tako mislim. I sada tako mislite. Jer velika je sličnost, bar u postupku i u praktičnom pisanju. Morate u poeziji sve da očistite, da ostane srž. Ne možete da raspričavate mnogo kao u prozi. Inače, htio bih ovdje da dodam za ovu, za slovenski zagrljaj. Ideja je veoma stara. Meni je milo da je Elka to prepoznala ideju i da je započela.
da to realizuje. I evo sad se stiglo se to do 20 država. Veliki je to napredak da, a i velika ljubav da se to uradi. I treba ogroman trud. Zamislite, molim vas, ona je juče krenula iz Varne. Da bi večeras imali veče ovde u Nišu. I zanimljivo je da Niš je ovde blizu Bugarske. Nama je bliža Sofija nego Beograd. To jeste čak. A mi ovde poslednji ulazimo u slovenski zagrljaj. Ne, a nekako smo mi na raskrsnici uvek i nekako uvek nas zaobilaze. E sad su došli tu. E sada ja bih voleo da se to, taj panslavizam, ja ga tako zovem, održi u Nišu. Očekujem i od vlasti i od drugih kulturnih poslanika da to podrže, da zaživi i da se proširi. Jer spomenut ću ovde Vuk Karadžić, naš glavni srpski reformator jezika, on je bio počasni član Sveslovenskog kongresa. Molim se. A takav čovjek je postojao i u Bugarskoj, to je Ivan Vazov, čuveni bugarski pesnik. A on je bio đak jednog oca, jednog takođe velikog bugarskog pesnika, Hrista Botera. Da, može bi najveći. Prava je šteta da se ne iskoristi ovo, da se narodi zbližuju. Da čuvamo se. Jer poezija to radi. Poezija kao što je Bog ljubav. I poezija je ljubav. Poezija može se reći da je sva poezija ljubavna poezija. Da, ona prava. Nema druge poezije. Da. U nekom smislu, da. Samo je razlika u tehnici. Da. Apsolutno, tu vas podržavam 100%. Evo. To jeste tako. Vi ste i član Slovenske akademije književnosti, ako se ne varam. Od ove godine. Od ove ili prošle godine? Od nove godine. I prosto ovo sve ima nekog smisla da ako sa ovih prostora imamo članove ove Slovenske akademije, imamo, kako se to kaže, smernicu u kom pravcu treba da se krećemo. Imamo klicu. E, to je to. I u kom pravcu treba da delamo. Jer koliko ja znam ovde na ovom našem podneblju, ima dosta mladih pesnika. To je važno. Ima dosta afirmisanih i iskusnijih, ja ne volim da kažem starih pesnika, već iskusnijih. I kad se sve to spoji i ako se ovakva jedna ideja podrži, ja mislim da ima života u budućnosti za ovakvu poeziju. Da, to je važnije. Ako možemo spajati i mladih, to je važnije. Ali ja bih rekla, nismo samo pjesnici u ovoj akademiji. Imamo slikare, muzičare, aktere, režisere i tako dalje. Duhovni ljude, pastiri duhovne. I ste u stvari oni koji čuvaju suštinu kulture jednog naroda, koliko ja razumem. Da, da, eto, tako je. I još nešto, kako unečali je slovo, tako što volimo, mi pričamo o pesnicima, ali imamo i drugi koji interesantni osobe, interesantni ljudi, duhovni ljudi. Ja hoću nešto još tako podeliti sa vama. Imamo članovi, imamo i počasni članove. U Srbiji, znate ko, to je Mjudrak Pavlović, to je dedo Amfilohije Radović, crkovna glava u Crnoj Gori. Izuzetna persona, izuzetan pesnik prije svega i posle toga teolog. Počasni član je bio i Irinej, isto, Irinej Srpski. Vladika Niški, potonji patrijarh. Irinej Gavrilović, da? Da, Irinej Gavrilović. Počasni član je
naš Risto Vasilevski. Risto Vasilevski, ko, знаете, он е тако спаял сви земаля српскоязична говора. То е важније. То су 18 година он ради. И тако са срцем ради. Тако што не бих хтела пропустити да кажем jednu dobru reč o Ristu, o njima, da. Vi ćete večeras od 18 sati, ja se nadam da stižete na vreme, prezentovati i ono što je misija Slovenskog zagrljaja kao festivala i ono što planirate da radite sa Nišem. Da li već imate neka imena koja nagoveštavaju da bi možda mogli da se priključe ovoj priči i da izađe jedna antologija sa bugarskim i srpskim piscima, odnosno pesnicima? Sve što sam mi prenesla je samo jedna mala dlanka, to ništa nije. Ništa nismo rekli, znači. Ne, ništa nije u tom smislu što ne mogu prenesti sve. Ali u svakom, vidite, kažem u ovoj knjizi, zove se ona Hleb naš svakdašnji. Tako. I ovde su 170 pesnika iz 27 zemalja. I ovde ima i deo srpskih pesnika prevođene na bugarski jezik. I to bilo bi interesantno, može bi da se zna koji iz pesnice. Evo Srbija. Evo je Srbija i ovde su, znači, što, kto? Boško Tomašević, Bratislav Velković, Vera Horvat, naša sestrica. Ona će večeras biti na ovoj... Izuzetna prevodilca, pesnikinja isto. Ovde je Veroljub Vukašinović iz Trstenika. Imali Stojana Bogdanovića tu? Ne, on... Po kasnije. A on je kasnije. Dobro, ali to samo znači da treba još jednu ovakvu knjigu štampati. Ali puno pesnici iz Srbije. D kao domovina je ova knjiga. To su sve knjige koje ćemo moći večeras da vidimo na ovoj pesničkoj večeri. Tu će biti i vaše, i nove, i zbirke, i profesora Bogdanovića. Ovo je najnovo moje koje... Ona je prevođena na srpski jezik, 15. sprat, ona je objavljena u Banja Luci i tako je najnova iz svih. Nešto će vam pročitati tamo, nešto će biti. Da, svaki pjesnik. Ali bit će prilike da se malo porazgovara sa vama. Budemo. To bi bilo lepo. Budemo. I još budemo uručiti članski karte. Nove članove primate u celu tu priču. Da, to bude jedan tako dragoceni trenutak. To se pravim važno. Mi možemo samo da pozovemo građane da dođu. Sve se dešava u maloj sali Niškog kulturnog centra. Počinje u 18 sati. Hvala Niškom kulturnom centru koja je uzmeo na sebe organizaciju ovog večera i sa srcem. To nije tako službeno, razumete li? To liči, to se vidi svakoj put kad je srdečno. Tako, zahvalujem se. Što bismo mi rekli u Nišu, takvi smo mi Nišlije. To je to. Pa zato mi volim. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme. Ja znam da žurite, a i nama se bliži, još malo pa će zvoniti, to znam moje kolege da kažu, zvonimo za kraj. Profesore, ja vas očekujem na još neke teme, ne samo o pesništvu, da porazgovaramo u ovom studiju. O tome ćemo se dogovoriti nekom prilikom. Vama mnogo hvala što ste došli pre svega u Niš, čak iz Varne, i što ćete podeliti svoje iskustva sa svojim kolegama piscima i onima koji možda tek počinju da pišu. Hvala vam još jednom. Elka Njagolova, pesnikinja iz Bugarske, i profesor Stojan Bogdanović, inače profesor matematike, ali samo jedna od... ajde da kažem, preokupacija našeg sugrađanina Stojana Bogdanovića, profesor matematike i pesnik, i esejista, i još drugi put ću vam reći šta. I nekako za kraj, kako smo i počeli, počeli smo pričom o lepoti,
To smo i ostavili za kraj. Time ćemo i završiti naše druženje. Zanimanje koje brine o lepoti uvek će biti traženo, a ljudi koji učinkovito i profesionalno odrađuju svoj posao su uvek poželjni. Među njima su frizeri. Šta je važno za frizere? Naravno da imaju veštinu u prstima, da imaju znanje, ali da se stalno edukuju. E, jedan takav, ajde da kažem, seminar ili možda edukacija ili kako god to nazvali, trening. Eto, trening bio je ovih dana u Nišu. Mi smo iskoristili priliku da vidimo šta se tamo radi i da pitamo za savjet kako ostati mlad, kako postati lep i kako postati lep i kako se neguje kosa pre svega. Važne ove edukacije za razvoj frizerskog zanata i uopšte za naše frizere na jugu Srbije? Ja mislim da su u svakom zanatu i u svakom poslu jako važne edukacije. Pogotovo kod nas u našem frizerskom zanatu gde se trendovi jako brzo menjaju, gde se tehnologije jako brzo menjaju i prosto, kao i što verovatno imamo običaj da kažemo, ako ne idete u korak s vremenom, ono vas pojede. Šta je fokus današnje edukacije? Današnja edukacija je da se kroz raspon brenda i njegovog proizvoda, ali takođe da im damo određene tehnike koje su nosive i trenutno u trendu. Jer i ove godine i ovaj put fokus na prirodnim elementima kada je ta kozmetika za kosu u pitanju. Apsolutno. To pored toga što je trend, to je sada negde i potreba jer mnogo brzo živimo, unosimo razne neke supstance na različite načine, a i verujem da svi brendovi na globalnom nivou se trude da budu što bolje tehnologije, ali što zdravije za sve nas, da su veganski proizvodi, da su prirodni sastojci, da je prosto nešto što možemo da konzumiramo, a da ne ostavlja neke posledice. U trendu su senčenja kose, znači nemamo više boju koja je jednaka od početka do kraja, nego različita senčenja. Sada za to imamo bezbroj varijacija na temu što se tiče naziva. Što se tiče šišanja, sada nam se malo 90-te i ti pramenovi, šiške, stepenovanje kose se vraća u modu, tako da to želimo da im prikažemo. A i takođe imamo jedan deo gde pokazujemo neke malo avangardnije i nesvakidašnje frizure, jer frizerima pored nekog posla koji svakodnevno rade u salonu, treba i malo neke apstrakcije kao inspiracija. Šta je ono što vi savjetujete, pa sad može to da bude savjet i mladim devojkama, budućim maturantkinjama, ali i frizerima koji će raditi sa njihovom kosom? Ja mojim kolegama frizerima generalno nemam šta da posavetujem, jer radim jako dugo sa frizerima i vidim da su savršeni, dobri i zanatlije i umetnici, ali bi vrlo posavetovala mlade devojke, a to je da ne budu dosadne. Mislim, ja sama nadam se da nisam. Ono što nama kao frizerima najviše smeta je što su svaka devojka liči jedna na drugu. Devojke, molim vas, budite različite, da vam upamte momci imena, a onda naravno i svi ostali. Znači, pokažite svoj stil, nemojte da se plašite. Nije bitno da budete copy-paste svake poznate youtuberke, blogerke ili ne znam, pevačice. Bitno je da budete svoje, jer ćete onda biti najlepši. I sad ono čuveno pitanje, da li da ostanem brineta, da budem plavuša ili da budem crnka?
Budite jedne godine brineta, druge plavuša, treće crnka. Ako ste u dobrim rukama, sa kvalitetnim proizvodima, ako vam se radi o glavi, možete da budete šta god. I ono što ste čuli na kraju, ako ste u dobrim rukama, kvalitetnim rukama, onda ne morate da brinete o svojoj kosi i o tome šta ćete poneti bilo gde, pa recimo i u ovaj studio. E, ja zato ne brinem. I sad imate priliku da vidite ko brine o mojoj glavi, o mojoj kosi, moja frizerka. Sonja Mitić je u studiju. Dobar dan i dobrodošla. U pitanju je salon iz kojeg ja nisam izašla koliko ti se nisi ni rodila kad sam ušla u taj salon. Naravno, uvek neko mora da krene tradiciju frizeraja, a onda i da neko nastavi. Tako da je tvoja mama lepu bazu napravila, a ti samo dodaješ ono što je moderno i ono što je savremeno. Mnogo ti hvala što si sačekala svojih 5 minuta u ovom popodnevu. Na brzinu ćemo proći. Evo, videli smo, ovo je bila, ajde da kažem, trening za sve one koji se bave frizerskim zanatom, a dolaze sa juga Srbije. Ovo su bili neki, koliko sam ja shvatila, edukatori koji dolaze odakle? Iz Beograda? Iz Beograda, tako je. I šta su oni vas novo naučili na ovom seminaru? Pa naučili su nas da sve što je moderno ne mora da bude jednostavno i da sve što je jednostavno ne mora da bude moderno. E sad to ti meni da objasniš. Sad ja hoću da bude moderno, a šta to znači? Pa znači da ne moraš kao, na primer, danas su popularni talasi i peglanja, da ti ne moraš, na primer, ako tebi ne stoje talasi, da ne moraš da guraš zato što je to moderno, a tebi ne stoji. Znači da budeš svoja. Da nebitno ako ti voliš neku strešenu frizuru, da to znači da je loše ako tebi dobro stoji. Eto, zato ja decenijama već ne izlazim iz vašeg salona. A već i vrapci znaju o kom se salonu radi. Zato što, koliko sam ja shvatila, tu se traži što prirodnije, što adekvatnije. Dakle, ako ja pošto potom tražim da imam mini val na glavi zato što ga mnogo volim, ali ako on meni ne stoji, dođe lepo frizer i kaže to tebi neće da stoji. Ćao! Tako je. Idi mi iz salona. E sad mi kaži, čula sam ovde od Jovane, edukatorke, koja je rekla kao savet devojkama, pogotovo sada kada se bliži matura, na što da obrate pažnju, ona je rekla da ne budu dosadne. Koliko smo mi kao mušterije u frizerskom salonu dosadni? Evo, sad imaš priliku da kažeš sve šta nam misliš, šta nisi imala priliku da kažeš do sada. Pa svaka mušterija je zanimljiva na svoj način i da kažem svaka mušterija je dosadna na svoj način. Ja najviše volim kada mi dođe žena ili devojka u salon koja tačno zna šta želi i šta očekuje od mene. A da kažem da najmanje volim da mi dođe neko ko ne zna šta želi i na kraju ja uradim ono što ja mislim da je dobro, a njoj se ne svidi. Aha. I šta se onda dešava? I onda se... Ko ostane bez kose, frizer ili... Malo se počupamo uzbud. Šalimo se, naravno. Retke su to prilike. Ja mogu da budem svedok i da kažem da se tako nešto nije dešavalo u vašem salonu. Možda je neko izašao nezadovoljan, ali to je samo zbog toga što se nisu poklopile želje onoga kome se radi kosa i onoga ko je hteo da napravi zaista nešto lepo i da to bude i kvalitetno. Kada je edukacija frizera pre svega u pitanju, koliko vi morate da pratite te svetske trendove i
Ja znam da ti pratiš non stop. Ali koliko smo mi, ovo naše podneblje, zaista u korak sa tim trendovima koje diktira svet? Pa mogu da kažem da smo jako zaostali što se toga tiče. Zato što, šta to znači? Pa to znači da smo prihvatili jednu stvar i držimo se samo te stvari. Naprimjer, ako neka slavna ličnost, youtuberka, promeni svoj stil, izgled, ovi promjeni ne ide pravo, nego ide na spolja, svaka devojka će isto to da uradi, stajalo to njoj ili ne. Tu sad dolazi do komešanja frizera i mušterija. Da, iako mušterija dobije ono što je tražila, bude nezadovoljna zato što zapravo njoj to ne stoji. Zato služimo mi frizeri, zato zapravo služi edukacija za frizere, da bi frizeri u svakom trenutku mogli da preporuče toj mušteri šta bi njoj najbolje stajalo. Naprimjer, ja kad bi sad došla u neki frizerski salon da kažem ofarbe me u crno, iako meni to neće da stoji, taj frizer mora da zna da to meni neće da stoji zato što imam beo, bled ten, obrve su mi takve kakve su, isto blede. Mnogo tih faktora postoji po kojima vi ocenjujete da li će nekom nešto da stoji ili ne. Tako je, isto tako. Ali uz to morate da budete i psiholozi, i da budete taktičari, i da imate zanat u prstima. Tako je. Da vam nisam u koži. Da, ja čak i sama nekad ne znam da se očešljam, ali dobro. Hvala Bogu, pa imamo neke ljude koji znaju to da rade. Za trenutak sam videla, evo i sad sam vidio ovde iza mene na ekranu, sertifikat. Šta je to? Na tvoje ime? To je bio Backstage Fundamentals seminar koji je održao Emanuele Vona. On je Italijan, on je brand ambasador za Alfa Parf Milano Professional i on je održao svoju edukaciju dva dana. Tako da ja sam tu... Ti si prošla. Prisustvovala. Ja sam čula da je rekao da s ovim sertifikatom možeš da konkurišeš negde i u Milanu. Tako je. Jesi ti rada da ideš u Milanu ili ostaješ ovde? Ja sam rada da idem. Rado bih svuda da odem. Da pokupim znanje i da ga donesem u Niš. Tako je. To sam htjela da čujem. Slušaj, da ti kažem, i mama bi mogla nekada ode u penziju. Neko mora mene da češlja, jel da? Tako je. Rano je mami za penziju, preću i ja nego ona. U svakom slučaju, ajde, sad ti meni savjet daj za mlade, za devojke koje su nešto mlađe od tebe, kako da se očešljaju za maturu. Eto. Pa pre svega bih savjetovala da budu svoje, da nije problem ako želiš nešto drugačije od drugih, da nije problem ako nećeš doći sa talasima ili sa visokim repom. Bitno je samo da si svoj. I da si originalan. I da si originalan. Mene bi najviše oduševilo da ja između svih onih devojaka koje pokušavaju da liče jedna na drugu, vidim jednu koja je onako svoja i ponosna je to što je drugačija od ostalih. Hvala ti, Sonja. Hvala tebi. Ja sam prvi put imala tremu kad je trebalo da menjam boju kose i jedva sam preživala. Ona je preživala, ali bez problema i bez treme. Sonja Mitić, evo reći ću, salon Gabi je moj salon, u buduće Gabi i Sonja, eto, da znate. Preporučujem. Promenljivo i toplije, u smenu sunčanih i oblačnih intervala nas očekuje sutra, temperatura oko 7, ujutro, maksimalna dnevna 23 stepena. Hvala što ste bili danas sa nama, od ponedeljka sa vama je Marija, vidimo se posle praznika.